Želim svima dobro večer. Da je potpređe za mikrofon ovdje, da se može dobro. Da se ponovim. Želim svima dobro večer. Drago mi da smo i ovog utorka ponovo zajedno u ciklusu Ljubavi i psiha. Sa nama je večeras doktorka Zorica Kuburić i tema koju će ona imati sa nama predstavlja jednu važnu temu, a to je raskid u partnerskim odnosima, da ili ne raskid ili razvod. Jedna veoma aktuelna tema. Što se tiče novembra mjeseca, imate svi ovaj informator koji je tu, taj skromni informator, da vidite šta se događa u novembru mjesecu. Mi ćemo da radimo do, rekli bismo, sredine decembra mjeseca, ako nas ne pozatvaraju što se tiče ovih mera. Neki su me pitali ako mere budu strožije pa se ne možemo okupljati, šta ćemo onda? Mi želimo da pratimo i onda naše rješenje da ako neko ostavi od vas vaš e-mail, da vas iskontaktiramo, mi ćemo raditi preko Zooma, kao što smo radili to bili i u martu mjesecu, februaru mjesecu. Tamo na onom stolu pozadi imate jednu listu, možete ostaviti vaš e-mail ili vaš telefon da vam pošaljemo SMS ili mail, tako da čisto onako ako to želite da, ukoliko nas pozatvaraju. Ja ne bih dužio previše, ja bih pozdravio našu dragu Zoricu i odmah bih joj predao reč. Zorice, izvoli. Ja mogu ja da budem malo niža. Mi spustiš. Dobro večer i dobrodošli i vi, a i ja. Pošto sam došla iz Beograda, jer me je Željko angažovao i zamolio da pričam o ovoj temi o kojoj ja do sada nikad nisam govorila, da znate. Tema raskida i razvoda je nešto za mene strano. Ali izgleda da je i to potrebno. Ja sam prihvatila ovu temu zato što pripada jednoj oblasti koju ja u zadnjih godinu dana se bavim, a to je edukacija u okviru teme različite tehnike kojima regulišemo stres. Dakle, stres je nešto što nam se događa sada svima na globalnom planu, a kada je u pitanju razvod, stres ili prethodi razvodu ili posle razvoda možda je još i veći. U praksi porodičnog savjetovanja koje ja inače radim sa ljudima koji pokušavaju da sačuvaju svoj brak. I ovo što ću večeras da vam pričam je ono što sam ja naučila od svojih klijenata i od onog što sam videla u procesu njihovih dilema, da li se razvesti ili ne. Ključno pitanje u okviru terapije koje meni prvo padne na pamet jeste da pitam zašto se niste razveli do sada ili već. Za one koji ostaju u braku i koji žele da sačuvaju brak i koji su došli na terapiju, to pitanje znači oslanjanje na pozitivne snage koje oni imaju u sebi i šta je to što ih vezuje i što im daje snage da ostanu u tom braku, zašto idu na terapiju. Slično pitanje pokrenuo je Viktor Frankl kada je svoju karijeru završio u koncentracionom logoru. Vi znate da je on napisao knjigu Zašto se niste ubili. I u tim najtežim životnim situacijama, dakle ja sada ovu koronu i ovo sve što nam se dešava, lečim setivši se Viktora Frankla koji je 3 godine proveo u koncentracionom logoru, svakoga dana gledajući smrti u oči i posmatrajući ljude koji preživljavaju uprkos teškim situacijama. E pa mislim, nijedan brak nije gori od tog logora, pa onda kažem, evo, kao što je on pitao svoje klijente i osnovao logoterapiju kao psihološki pravac, kaže on je imao običaj da pita zašto se niste ubili kad vam je toliko teško. Onda oni kad počnu da pričaju
I zato se knjiga tako zove kod nas u prevodu, inače original je nešto malo drugačije. I kad klijenti počnu da pričaju zašto se nisu ubili, onda znači nađu svoj smisao, ima smisao života i zahvaljujući tome oni i dalje žive. E pa, to je pitanje za brak, zašto se nisu razveli. Ako imaju razloge zašto nisu, onda ostaju u njemu. Brzina donošenja odluke. Ova tema koju mi sada radimo i o kojoj večeras pričamo, ja posmatram kroz konflikt. Dakle, čovjek koji postavi pitanje razvod da ili ne, on je u konfliktu između da i ne. Svakoga dana bi hteo, a još uvek se ne odlučuje. I tako nekad prođe čitav život. Pa sam ja ovde napisala, izdvojila sam tri grupe žene, uglavnom, mada ima i muškaraca, ali evo sada idem iz tog konteksta. Mesecima i godinama su razmišljale o prekidu veze, a ipak ostajale u toj vezi. Jedna mi je kazala, kaže, ja sam u tašni imala napisanu tužbu ili kako se to zove, za razvod. I kažem, ja sam to uvek nosila u tašni i onda su prolazili polako dani, dani, ona sve mislila hoću, neću, hoću, neću. I onda se ja pitam šta je to što učini da neko donese odluku. Znači, donele su odluku preko noći. Negde u novembru mesecu prošle godine imala sam jednu porodicu na terapiji gde je muž došao da pokuša da spasi svoj brak. I onda je on zamolio, a inače porodična terapija podrazumeva i prisustvo druge strane, on je zamolio da dođe njegova supruga. Ona je jednom došla, nije prihvatila ništa, inače su dva sveta različiti potpuno, on sa sela, ona iz grada, on iz tehničkih nauka, ona lekar, ona bogata porodica s tradicijom, on čovjek sa sela i tako, bili su uz disbalans. On voli narodnu muziku, ona pušta klasiku. U autu, kad ona uđe u njegov auto, tamo posla da pusti nešto što ima veze s narodnom muzikom i tako dalje. I on je čovjek 13 godina bio u braku i u njenoj kući živeo. I kada je on hteo nešto da promeni, jer je mislio, ajde, dete već, evo ga, ima 12 godina, hajde nešto da menjamo, ona nije htela ništa. Ona puši u kući, on ne puši. On u njegovom autu puši, puši u svoje dete, tu diše. On je hteo makar nešto, makar neki kompromis. Ona je došla jednom, rekla mi je da nema šanse da ona prestane da puši, da ne puši u kući, da sluša njegovu muziku, da ide kod njegovih roditelja u selo i ne znam šta. I za tri dana je donela odluku, spakovala mu kofer i isterala iz kuće. U kojoj je on naravno ulagao, ima privatnu firmu, imao je novac, nije bio problem. Međutim, i nje, terapija nam nije uspela. I kažem ja, utešno, šta misli da ti se to desilo sa, ne znam, još kad budeš imao 50-60 godina, ovako sad još uvijek si mlad, a još i mlađi od nje. A imaš šansu da svoj život kreneš iz početka. Dakle, to je ova druga grupa. I treća grupa, takođe na terapiji, koje imaju bračne probleme, ali su jednom donele odluku, nikad se neće razvesti, šta god da se desi, to je to, ali prva osoba koja mi je došla u moje savjetovalište, još bilo je 99. kad sam radila, ona je imala muža koji je bio vojno lice i vrlo visoko pozicionirana. Znate, u to vreme je bilo bombardovanje, bili neki na ratovi i tako dalje. I ona je bila žena visoko pozicioniranog u državi i onda mi je kazala, sve sam probala, molim vas, znam da njega ne mogu da promenim, naravno, ni razvod, ni promena njega, ali kaže, molim vas, pomozite mi da ja podnesem taj život s njim. I ostala je u braku, ali je htela terapiju da bi mogla da podnese. Tako da vidite, terapija pomaže u sva tri oblika. Gde se ko nađe? Konfliktno stanje.
E, Željko, daj ti meni ipak ovde bliže da ubedam u njih, a ne uzi. Eto. Dakle, reč je o konfliktnom stanju. I mi sada u psihologiji imamo konflikte koji su unutrašnji i spoljašnji konflikt. Taj unutrašnji konflikt je ovo, hoću, neću. I pitanje je kako da mi izađemo iz tog konfliktnog stanja. I ja ću večeras da govorim kako rešiti dilemu. Ponekad je biti u konfliktu dugo mnogo teška stvar. U psihologiji, ako se sećate, vi koji ste imali u srednjoj školi, u udžbeniku je bio jedan primer i to se zvao florentinski magarac. Taj, kažu, kad stavite ispred magarca dva podjednaka plasta sena, ovako malo levo-desno, on će umreti od gladi jer neće znati da li da krene levo, da li da krene desno. I to konfliktno stanje je simbolički i prisutno kod svake osobe koja dugo živi u konfliktu. Ona samu sebe troši. Troši energiju, a ne dobija jer nije razrešila problem. I sada idemo da vidimo kako doneti odluku i kako istrajati u tome. Raskinuti vezu ili ne, i imamo odgovor uz obrazloženje. Prvo, kako doneti odluku? Mi na terapiji to radimo tako što pravimo spisak pitanja, tačka 1, 2, 3, i kažemo šta je to što čini brak ili partnersku vezu, jer ako je reč o pre braka, znači veza, sećam se jednog ovde momka u Novom Sadu je živeo i upisao fakultet sociologiju prva godina i kaže on meni, kad je našao devojku, kaže on, ja sad imam svoju devojku, ja sam sad miran. Međutim, nije trajala dugo ta veza, ona ga je napustila i on je bio očajan. Znači, da svako ko ulazi u vezu, on ima želju da to večno traje, jer je to ljubav. Ne računam na one ugovorene brakove, to je druga priča, nego na ove naše sada. Drugo pitanje je šta je to što čini da neko uprkos lošim bračnim odnosima ipak ostane u tom braku? Koje su tu pozitivne strane? I šta je to što dovodi do prekida veze u trenutku? Znači, šta je to što prevagne? Kaže, idem desno kao ovom plastu sena i više se ne mučim. Znači, što sam dalje od onog koji sam ostavio, to mi je lakše u toj mojoj odluci. Kada pričamo o aspektima raskida veze, tu imamo pravne aspekte. Ja nisam pravnik i nisam baš ljubitelj bila prava. To su neki ovako formalni, formalna pravila. Ali postoje neke, recimo, jedna devojka se udala i to, posle njenu priču znam u starosti tek. Bila je vernik i onda su kazali, evo ovaj momak je vernik, ajde ti udaj se za njega, bolje je on nego neki tamo koga ne poznajem, ali ona nije znala da je on ima jednu tešku bolest psihičku i kada je saznala mogla je taj brak da bude nevažeći. Međutim, ona je ostala u tom braku, rodila je sina i posle tako razne dogodovštine iz njenog života kako se to završilo, ali dakle, iako je nevažeći, može ostati u tom braku ako ona to želi i ako ima nešto što je vezuje. Ovi ekonomski aspekti, to se uglavnom odnosi na deobu imovine, šta ko ima i tako dalje, i time se ne bavimo. Ono što je za mene bitno i o čemu ću ja pričati, jer sam ja u toj oblasti, to su ovi psihološki aspekti razvoda, to jest raskida, to je emotivno vezivanje. Može neko s nekim da živi, a da uopšte nisu povezani, ili pak da su razdvojeni, da on živi ne znam gde, ali da su emotivno vezani i bliski i da jedno drugome pripadaju. Dakle, to pripadanje je ono što nas vezuje. Sada ćemo malo o tim verskim aspektima prvo, polazimo od poslednjeg, i videti šta je to što piše u Bibliji.
Mi znamo da u Bibliji piše što je Bog sastavio, čovjek da ne rastavlja. Onda imamo, tako nisu više dvoje, nego jedno telo, a što je Bog sastavio, čovjek da ne rastavlja. Opak čovjek zameće svađu i opadač rastavlja glavne prijatelje. Dakle, ko pokriva grehe, traži ljubav, a ko ponavlja stvar, rastavlja glavne prijatelje. Prema tome, ovdje taj razlaz je nešto negativno. I u Bibliji vidimo da je u pitanju nešto što nije lako razdvojiti. Posebno ne emotivno, i da vidimo zašto je to i da li to vredi u svim situacijama. Sastanak, opstanak, rastanak. Ovdje imamo i pitanje napuštanja primarne porodice. Zato će čovjek ostaviti oca i majku i prilepit će se k ženi svojoj. Tako piše u Bibliji. To prilepit će se, kad smo imali onu prvu tribinu, ja sam tad stavila naglasak na lepak, da je ljubav kao neka vrsta lepka i jednostavno dvoje postanu jedno telo i to je to. E sada za brak. Isto je bitno kad pričamo o vezi. Trebalo bi, mada to baš, ako je u pitanju eksperimentisanje ili faza traženja partnera, nije dobro ulaziti u seksualne odnose. Jer seksualni odnosi zapravo predstavljaju to lepljenje i to sjedinjenje i predstavljaju brak. Ako je neko na papiru u braku, to nije pravi brak. Znači, to znamo po primjeru Josifa. On je odbio onu ženu kod koje je radio i kazao je: tvoj muž ima samo tebe kao pravo na tebe, sve ostalo ja imam. I sad ako bi i ti bila moja, onda tvoj muž više ne bi bio tvoj muž. Tako da je on odbio tu vezu koja mu je bila žena koja se nametnula. I ovdje imamo Adama kako pozna ženu svoju. Dakle, ta terminologija o seksualnosti govori da je veza između muškarca i žene nešto što je verski aspekt, ali i proživotni aspekt radi formiranja porodice. Kada pričamo o braku, u psihologiji terminologija braka ne znači još i porodicu. Porodica nastaje minimumom rođenjem deteta. Dokle god se ne rodi dete, to nije porodica, nego je brak. A primarna porodica je ona gdje smo se rodili i iz koje potičemo. I u ovom verskom aspektu mi imamo savjet koji kaže da je molitva to što sjedinjuje porodicu i da porodice koje se mole zajedno ostaju zajedno. I da li je to reč samo o molitvi ili je to neka vrsta simbolike? Da. Zajednički vrednosni sistem utiče na to da mi imamo jedinstvo. Mi smo vidjeli ovaj bračni par za koji sam vam pričala da su se brzinski razveli. Oni nisu imali zajednički vrednosni sistem. Nisu se ni molili zajedno, ni slušali muziku zajedno, nisu imali nikakva interesovanja osim seksa i deteta koje je eto neko vreme trajalo, a onda je došlo do razlaza. Zato se u ovom verskom pogledu insistira na zajedništvu vrednosnog sistema. Da makar ima, sećam se, Jerotić je nekoliko puta dolazio kod nas na fakultet ovdje na filozofski i držao je predavanje i sećam se, bila je puna sala i on je često naglašavao o značaju povezanosti na, recimo, intelektualnom planu, da nije taj veliki raskorak da ona visoko inteligentna, a on ili ona obrnuto, da je ispod proseka i da se ne mogu razumjeti. Znači, to je jedan disbalans koji nikako ne valja. To je u korelaciji sa obrazovanjem, mada obrazovanje nije garancija inteligencije, već sposobnost nalaženja u novim situacijama. Ljubav, naravno, kao emotivna veza, pa onda i disbalans bogatstvo, kao što kaže narod. Kako ima jedna, da para na paru ide ili kako veže, a vaška na vašu. To sam čula kako su neke u selu žene imale običaj da kažu da nije dobro disbalans ili te kulturološke razlike.
kao on iz belog sveta i tako. Uvek je bolje neko tu gde je razumevanje na bližem nivou. Ovde što sam ja istraživala, to je bila moja doktorska disertacija, kako utiče verski mešoviti brak, kako utiču porodice ateista, porodice vernika, malih verskih zajednica i kako dominantne crkve u jednom društvu na sliku o sebi dece. I ko tu iz tih svih brakova različitih ispadne normalan. I to je ogromna studija, ali jedan deo pokazuje da koheziju i opstanak u jednoj porodici upravo čini taj zajednička bogosluženja, to jest molitve, to jest vera i pogled na svet. Ako neko nije manipulator i formalni vernik, naravno. To je bio uvod, a sada ćemo pričati o idealima i realnosti. Dakle, istraživanja, vi znate kada psihijatar, psiholog ili neko tako radi kao savjetnik, imate knjigu koja piše iza zatvorenih vrata. To je obično poverljivo, tu obično čujete nešto što može samo u nekim romanima da se pročita i iz tih priča psihijatri su, ja sam to saznala još recimo kad sam radila disertaciju pre 35 godina, koliko 40. Međutim, to nisam obradila, to mi je samo ostalo onako i to sam poglavlje izbacila. Međutim, evo sad ovih dana na internetu čitam jednu ženu koja je časna sestra i koja se bavi tim pitanjem muško-ženskih odnosa i onda je ona iskazala sadašnje svoje zapažanje da žene koje su religiozne i koje žive u tako tradicionalnim porodicama da mnogo više trpe nasilje nego opšta populacija. Znači one se ne razvode, one čak i ne pričaju, neće da brukaju svoje ove partnere. I onda tako su sklone da trpe, to jest to su ona treća grupa koju sam ja malo pre napomenula. I sada ćemo preći na psihološke faktore. I ovo psi je kao neki simbol, tako na našem časopisu psihologija stoji, kao psihologija. I ono što je najbitnije po meni u okviru odnosa u porodici, to je prihvaćenost ili odbačenost. To je jedna dimenzija kroz koju mi gledamo koliko neko nekog voli. Ako ga voli, onda ga prihvata i imamo tri aspekta prihvaćenosti. Pa se deca pitaju da li me vole roditelji ili se pitaju da li me voli dečko, da li me voli muž i to su večita pitanja. I kako će prepoznati? Sada pitanje kod dece. Dete kaže, ovde prihvatanje, osjećanje prihvaćenosti, sa tim osjećanjem zajedništva, da li me voli ili me ne voli. Jer znate onaj cvetić, ja ne znam kako se zove, što smo mi ima kao listić, kao srce, pa onda dete čupka to voli, ne voli. Ja mislim da je tu na ovoj knjizi, na naslovnoj stranici, ideja nam je bila da stavimo dete koje čupka cvetić, ide voli, ne voli i dođe do kraja i to mu je odgovor. Međutim, to baš i nije neki odgovor pravi, to je više vraćanje, ali pravi odgovor je, na primjer, gledamo verbalno. Ako neko nekome kaže ružnu reč, da li je to iskaz ljubavi? Ako ga omalovažava, obezvređuje, psuje, grdi, kritikuje, i stalno tako, da li se time iskazuje ljubav verbalno? Osim tih reči, sećam se jedan naš profesor, kad nam je objašnjavao to oko ljubavi, onda je on pričao, ja sam bila tad student, onda je on imao običaj da kaže, nije sve u rečima, nekad reči mogu da budu i ružne, ali ako ti on to lepo i blago kaže, pa ti vidiš da ne misli to stvarno tako, onda se nećeš uplašiti. Ali ako ti kaže, volim te, ali ono od sad nisam htela da vičem, ali vikne na tebe, ti se onda uplašiš i ne znaš o čemu se radi. Znači, tu ide kao dupla poruka. Naravno, najbolje je da poruke nisu duple, nego da ti nežno i tiho šapne da te voli, a ne da te prepadne
ako te voli, ili pak da ti priča ružno, a u stvari znaš ja tebe volim, ali evo, imam lošu terminologiju za ljubav. Ovdje postoji strah od odbacivanja i mnogi ljudi ostaju u vezi i žele pošto poto da zadrže vezu jer se plaše od tog odbacivanja. I ponekad se desi, prvo, ne želi da uđe u vezu jer se plaši šta ako me ostavi. Znam jednog momka, bio je moj student i dugo se nije oženio, ostareo je i ne znam koliko godina se oženio i to onako na pritisak. Na kraju ipak se oženio. Ali ja sam ga pitala zašto toliko dugo, i moje devojke koje su ga obožavale, on je rekao, kaže, plašim se da me ne ostavi. Iz tog straha se nije oženio dugo. Dobro, evo separacija. Sad smo došli do tog odvajanja. U psihologiji postoje strahovi, mi to pričamo o separacionim strahovima. Znači strah koji se javlja kod odvajanja. I zanimljivo iz ove da imamo samoglasnike, podjednak broj samoglasnika i suglasnika. I to mi je poslužilo da ljubav i svađa, znači taj oštri glas i onaj otvoren i zatvoren idu nekako kroz ravnotežu. Evo ovdje sada idemo na odvajanje od zajedničkog i kako dolazi do razvoda. Dakle, imamo postepeni razvod unutar porodica i sećam se jednog bračnog para. Godinama su bili kao rogovi u vreći i postepeno, kako su deca odrasla, pa se sinovi oženili, pa došle snahe, pa došli unučići, žena se posvetila porodici, a njega polako odvajala. Prvo se odvojila, evo kako sam ovdje stavila pogled na svet, odvojili se od stola, od postavije, od zajedničkog stanovanja, od dece, znači ona je njega postepeno sklanjala iz svog života da bi opstala tu i ona je čuvala porodicu, a on je dobio kuću u dvorištu i prvo je imao zadatak da tamo svoju majku koja je bila jako stara i koliko 95 godina imala, on se brinuo o njoj i onda tako i ostao tamo u toj kući u dvorištu i tako je i završio svoj život. A bio je zaista ovako nezgodan čovjek na visokoj poziciji koga žena iz ugleda svoje porodice i posla koji je radio, nikad nije htjela da ostavi, ali je sebe zaštitila na taj način. Što je moguće da se opstane u braku i da se sačuva porodica zbog dece, a da se sebi u isto vrijeme ne naškodi, pa onda postoje različite tehnike. Svašta mi pada na pamet od tih, uvijek imam neke asocijacije, ko mi je šta rekao, koji primjer, koja porodica, ali evo, sada malo pričamo o zdravoj i nezdravoj toj mogućnosti razvoda. Šta je tu zdravo, šta nije? Možda ovo što sam vam pričala o tom postepenom odvajanju od tog našeg koga smo nekad voljeli manje ili više, kako to ide postepeno i kako mudri Solomon kaže sve je lepo u svoje vreme i sve je normalno u svoje vreme. I to da više ne spavaju zajedno, čula sam od mnogo bračnih parova koji u godinama on hrče previše i sve više i više. On noću ustaje po 100 puta, ona žena to joj smeta, on zaspi čim legne, kaže mi jedna, kaže u pola rečenice pričamo, pola rečenice mi pola reči, on već zaspao, a ja kome pričam. I onda tako malo po malo i onda se odvoje, prvo da ne spavaju zajedno, posle ona dobije neku bolest ili on, ne znam šta, on hoće meso, ona ne sme, masno i tako dalje, onda ne jedu više istu hranu i tako malo po malo žive zajedno. Ali Vladeta Jerotić imao jednu zanimljivu opasku iz svog psihijatrijskog rada i kaže sada sve to nije, ne mora sad sve da bude dobro pa da bi ti opstao u braku, kaže dovoljna je jedna stvar, a ta jedna možda najvažnija jeste da pričaju. I to da pričaju sa empatijom.
A to razumevanje, znate šta je empatija. Ako nema tog empatičkog razgovora, onda je propala stvar, nema ništa, razvešće se totalno, a ne ovako parcijalno u etapama. I to je dobro. Evo kako sam ja izvukla neki rezime sada kako to ide. Da odvajanje od roditelja kao vid sazrevanja ide i ono počinje kad dete pozlazi u školu. Sad naša unuka ide prvi razred osnovne škole i ja gledam kako ona postepeno od slova, sabiranja, oduzimanja, vremena, svoje odgovornosti u domaćim zadacima, do puta, do škole, sve će ona to savladati i ulazi u fazu odgovornosti. I to je postepeno sazrevanje i ako to stekne sada da nauči kada piše domaći, šta je njeno i stekne odgovornost, bit će zrela za brak, kad recimo napuni 18, 19, 20, 21, ali oni koji nisu stekli odgovornost u tih narednih od 7. do 17. 18. godine, onda neće biti spremni ni za brak. Znači, najvažnije je da ima odgovornost, da preuzme tu odgovornost za sebe i za partnera. Oboje. A ne samo žena je odgovorna za brak i porodicu, a on ništa. Ili pak on je, ti si glava porodice, ja ništa. To mora da bude, svako ima svoj deo odgovornosti i zajedničko. Ako smo mi, onda može da traje. Ako sam ja, onda nema toga ništa. Ja pa ja, samo moje. Dobro. I naravno ovde kad se u porodica, znači kad se ulazi u brak, onda se ulazi sa odgovornošću za bračnog druga, da ga štiti, da ga poštuje, a ne da ga eksploatiše i da ga maltretira. Sećam se jedne žene, psiholog je bila, a ja mlada, ona već onako u godinama radila je i u centru i svugde negde. I ona meni imala je težak i loš brak i imala je sina. I ja se sećam njene rečenice, to je bilo pre 100 godina, kad je ona meni kazala kao, on mene koristi kao platno za projektovanje. Meni tad nije bilo jasno šta je to, ali on je stalno svoje, kao u psihologiji to je projekcija, a u religiji to je ono što vidiš trn u tuđem oku, u svom ne vidiš brvno, on je stalno nju kritikovao, stalno nju maltretirao. Ta žena je umrla. Umrla je, dobila je neki rak i razbolela se, baš mi je bilo žao, jer mi se često žalila na svog muža, a eto, ostala je u braku zbog sina, imali sina jedinca i onda ona se trudila, kao i psiholog je, pa ajde, valjda ću ja izdržati. Ali eto, nije izdržala jer se razbolela. I naravno ovde, kada je u pitanju porodica, onda dolazi i odgovornost prema deci. E sada, faze kroz koje prolazi porodica, znači ovo je važno, ovo je normalno. Svi mi, kad odrastamo, prolazimo kroz neke faze. Predškolski period, školski, pa onda šta ide, adolescencija, pa tamo faza intimnosti. E, kad smo u toj fazi intimnosti, e, to je to, to je veza. Ako neko nije zreo za intimnost, trajnu intimnost, onda nije zreo ni za brak. Ako uđu taj brak, onda je to za 2-3 godine pa gotovo. E, šta je to sada zrelost za intimnost? Naprimer, dete koje polazi u prvi razred, ja sam radila jedne godine, to je bilo moje prvo radno mesto kao psihologa u školi za prijem dece u prvi razred. To mi je bilo najljepše, oni mali dođu pa ko šećer su. I sada, da li je neko dete zrelo ili nije, prepoznaje se po tome da li ima sposobnost razumevanja šta je to konstantnost. Da bi moglo da zna da je 2 i 2 4, mora da bude zrelo za to poimanje konstantnosti. I onda deci imamo neke eksperimente gde se iz jedne čaše, na primjer imamo tu, pa onda sipamo vodu, u jednu usku čašu i u jednu široku čašu. Istu količinu vode. I sada dete treba, ako ono kaže, ja pitam, gde ima više? A ono kaže, ima u ovoj čaši više.
onda znači nije razumelo da je to ista količina, samo da je ova čaša šira pa je zato pliće. Ali ne razume i ne može to objasniti. Znači, to dete mora da sačeka sledeću godinu da bi moglo da sazri za matematiku, inače imaće jedinicu. A naša unuka je dobila poziv od učiteljice posle mesec dana da ide na duplu matematiku. Ja kažem, kakva ti je to dupla matematika, sad pripučujem. Ne znam, kaže, šta je, ali ja sam to odbila. Kaže, ja više volim prirodu i društvo, volim likovno i tako nešto, i ona odbila. Ja nisam mogla da je ubedim da je to fina stvar za matematiku još uvek, iako zna. Dobro. Dobro. Znači, ovo su faze kroz koje normalno prolazimo. I sve je lepo u svoje vreme. Ja sam prošli put, kada je ovde bila početna tribina, kazala da brak prolazi i porodica kroz različite faze. I u svakoj fazi to je nešto drugačije. I ne možemo očekivati ljubav iz prve godine braka i medenog meseca, sad će da traje. Nema šanse. Ako očekujemo, onda ćemo se razočarati i naravno tražiti novu vezu. I ta nova veza posle mesec dana će opet da bude ona kao stara i tako dalje. Znači, zrelost za brak i intimnost je onda kada imamo taj konstantnost objekta ljubavi. Istu osobu možemo da volimo i kad je u debeloj čaši i kad je u mršavoj čaši. Mislim, to ne menja stvar. Mi imamo celinu i razumemo stvari. Dobro. Znači, ovaj zdrav bračni odnos daje čoveku neki mir. A ako je uznemiren, onda se pitamo zašto. Ispunjeno, smisao, osjećaj kompetentnosti. Zašto nekad neko živi u uznemirenom braku? Sećam se jedne žene koja je došla pa mi kaže, ja ne znam, evo, završi se rat svugde, a kod mene, kaže, u kući još uvijek traje. Mir u kući da bude, makar primirje. Ponekad. Nemoguće da bude non stop, ali je ponekad može. I taj osjećaj kompetentnosti, ako neko nekome u braku kaže ti to ne znaš, ti si nesposoban i onda ga omalovažavi u onome u čemu je on stručnjak. Razumete? Kao meni kad bi neko kaže ma kakav si ti psiholog, ja sam bolji psiholog od tebe, kaže neko ko nije psiholog. Znači, on omalovažava nekoga u njegovom znanju i onome što jeste, umjesto da ga podrži, on ga omalovažava. E sad, zašto to neko radi? Zašto neko nekoga tako čini lošu sliku da ima samo sebi? Zašto je nesrećan? Znate zašto? Hoće da ga veže za sebe. Hoće da ga učini zavisnim, da ga drži za sebe, ja sam sposoban, ti nisi, ali zato imaš mene. I onda ti, što ti sad moraš da voziš kola, ja ću te svugde voziti, a onda zašto to radiš, hoće da zavisiš od mene, da me nikad ne ostaviš. I onda tako, to i na psihološkom, ovo bukvalno, stvarno, žena ima dozvolu, nikad nije pustio da vozi i prošlo vreme i posle ona i ne zna više da vozi. Tako se svi može, ali psihološki je omalovažavanje iz te potrebe straha da će ga ostaviti. Naravno, ako to čovjek prepozna neko u čemu je problem pa se bori s tim i izbori, ok, ali ako ne, onda postane žrtva. Sada je vrlo, vrlo popularno da se priča o psihopatama. Možda ste čuli, u moje vreme to nije bilo popularno, niti smo znali šta su psihopate i bio je veoma mali broj psihopata. Međutim, broj se povećava. U opštoj populaciji je bilo 1%, a sada ima sve više i više zbog jedne vrste narcističke kulture koja to neguje. Znači, sad mi negovane imamo one, pre je bilo nasledno takav i retko takvi, a sada ih ima na svakom ćošku. Sada ima ovako, u svakom odeljenju po jedan, od 30 rodece, jedan. Može se desiti da nema u jednom jedan, nego u drugom ima dva, ako nisu lepo raspodelili. Neko odeljenje ima sreću, ali uglavnom može da se prepozna i ko su oni, kakvi su oni,
a može da se naleti u braku na takvoga, e onda psihologija tu daje kao nezdrav odnos, on se zasniva na osjećanju zarobljenosti, osjećanju krivice, osjećanju anksioznosti, straha i bol. Bol može i od batina. Ali desi se, najčešća manipulacija kod psihopata jeste sa osjećanjem krivice. I to nismo ranije znali, sad nekako bolje prepoznajemo. A mogu vam reći i ove turske serije, to su do perfekcioniste doveli. Oni to mnogo dobro razumeju. Ne znam da li još od onog otomanskog razvijaju, ali stvarno su prikazali crno-belo dobro-zlo i svaki put psihopatu žigošu i do kraja serije dovedu da taj ipak izgubi. Bitku dobijaju dobri. Ono što je jako važno isto jeste, znači, pravo koje čovjek može da uzme za sebe, bez obzira što ako živi u tradicionalnoj kulturi, te to nije dozvoljeno, da pobegne i spasi svoj život. Znači, kaže, razvod je dozvoljen kada spašavaš živu glavu. A to je od onih koji nemaju meru. Znači, ako postoji mera i mogućnost da se nađe ravnoteža, onda će se opstati. Ako nema mere, ovdje sam ja kazala ovako, važnost kontrole osjećanja i ponašanja pred licem drugog. Bilo ja, bilo on. Kontrola osjećanja, kontrola besa. Važnost prepoznavanja tuđih granica. E sad, gde su granice? To je pitanje varijabilno. Gde je čija granica? Jedna žena, mlada, ušla je u brak, ljubav je bila. Baš su se uzeli i mladi i protiv želje roditelja. Međutim, ona je njemu kazala, budeš li me ikad jednom udario, to će biti kraj naše veze. I stvarno, desilo se, on je bio ljubomoran, on je nju udario, zaboravio je na njen ultimatum, ona je njega ostavila, razvili se uprkos troje dece. I uprkos koliko, znači troje dece bili su već u braku dugo, ali kad se to desilo, ona je donela odluku. Znači, te granice nisu iste. Neke žene se vraćaju, to sad ove sigurne kuće, toliko ima žena koje se odu u sigurnu kuću, modrice splasnu, prođu, ona se vrati. E zašto se vraća? Zato što psihopatski kod, ja sam to nazvala psihopatski kod, prvo što manipuliše krivicom, drugo što zna da bude anđeo. Znači, imate veze u kojima je on bio najveći, najlepši doživljaj, nešto što bi mogao svako da priželjkuje za sebe. I devojka koja je imala jednog takvog mi je kazala najlepše i najružnije u životu doživjela sam od njega. I nije lako otići jer kad malo se odalji, onda ima potrebu da zaboravi loše, seća se dobro i opet poželi malo toga lepog. Ali možda je najteže kad nema ništa lepo. E onda nema se ničemu vratiti. Ovdje sam neke primere iz života. Sad ovi primeri, Julija je bila jedna jako lepa devojka iz moje mladosti. Živjela je u zgradi pored mene i znala sam je, evo koliko, 50-60 godina. Ona je bila možda najlepša devojka u gradu i radila je u jednoj robnoj kući i poticala je iz porodice u kojoj je otac maltretirao fizički majku. Majka je jako želela i ona je pobegla iz te porodice, udala se za jednog inženjera, dobrog čoveka, ali koji nije imao jednu ruku, to jest izgubio je ruku u nekoj saobraćajnoj nesreći. I među njima, znači nije to bio brak iz ljubavi, ali eto, iz potrebe.
Imali su dvoje dece, dva sina, ali ona, budući da nije doživjela ljubav u svom životu, desilo je se da se zaljubila u nekog Slovenca. To je sve bilo ono u Jugoslaviji. U nekog, na tom njihovom službenom putu i gde šta je bilo, znači ona se oduševila, zaljubila, odlučila da ostavi muža, ostavi decu i otišla da živi u Sloveniji. I posle mnogo godina, to jest ja sam je srela na ulici slučajno i pitam je kako je, šta radi i onda ona meni ispriča tu svoju priču, kaže vratila sam se. Pa gde si bila? Onda mi ona ispriča da je imala avanturu ljubavnu, da je imala lepu ljubav i da je sve žrtvovala za njega, a onda je tamo njega uhvatila sa drugom u njihovoj sobi, u njihovom krevetu i ona se toliko razočarala, ono, znate, kad ljubav razočara. A ovamo je sve žrtvovala i na kraju ona se vrati kući kod majke, međutim njen muž nju pozove da dođe kući taj prvi muž i kod dece i on nju ponovo primi i ona nastavila da živi dalje posle naučene lekcije o ljubavi. On je oprostio. E, to sad za Ilju sam rekla, to je ona koja je postavila granicu kod jednog šamara, a muž od Julije je postavio granicu bez granice. Znači, šta god Julija da uradi, on je nju voleo i dalje i razumeo je njenu potrebu, jer se udala mlada za njega koji je bio situiran i koji je imao posao i radio, ali eto, prihvatio je to kao svoju krivicu zbog svog hendikepa koji je imao, a i zbog njene mladosti i lepote. I sada još jedno, ova Lana, ona je ta katolkinja koja je primetila da žene vernice jako trpe nasilje u porodici i ona je kazala da nasilje, pa tako i seksualno nasilje, je pitanje kontrole. Kod seksualnog nasilja u principu se ne radi o zadovoljavanju seksualnih potreba, već o činu kojim neko ponižavanjem i podređivanjem druge osobe nastoji postići dominaciju i kontrolu. E sada, ključno za razumevanje, znači ja ne moram sve da znam, ali je dovoljno da znam ako neko hoće da kontroliše, znači to je psihopatski kod, i da dominira, onda je to već situacija na duge staze malo opasna. Jer ta kontrola i to zarobljavanje poništava ličnost druge osobe. A da bi neko bio srećan sam sa sobom, znači ovde sad ne pričamo samo o sreći i to ja sam srećna što te gledam, srećna sam što si moj, nego ja treba da budem srećna što sam ja i da budem srećna kad ti mene gledaš. Znači, da ja u tvojim očima vidim samu sebe. To je ono što, ne znam da li ste čuli, Oscar Wilde je dopunio priču o Narcisu. Narcis je bio zaljubljen u sebe. I on je gledao sebe u onom jezeru. Ali Oscar Wilde je napisao produžetak tako što kaže, kada se utopio Narcis, onda je jezero postalo jako tužno i nesrećno. I kaže, ja sam tako bila srećna jer svaki put kad je Narcis došao da gleda, ja sam videla odraz svoje lepote, svog plavetnila. Znači, ja sam videla sebe u njegovim očima, a on je gledao sebe. E sada, kada je ljubav sa psihopatom, onda to ide ovako. On voli sebe, a ja volim njega. Znači, nije obostrano da sam ja srećna što vidim sebe u tvojim očima, a ti si srećan što vidiš mene, što vidiš sebe u mojim očima, onda je to obostrano. Tako se tu nadopunilo, kao kaže on, svi smo mi pomalo narcisi i svi mi volimo da smo srećni sa sobom i da sebe vidimo u tuđim očima, a to možemo ako on vidi mene kao pozitivno, dobro, voljeno biće, znači kao nešto vredno. A ne kao, ti si kriva, ti si nesposobna, ti si ružna, ti si i šta sve negativno, onda ja ne mogu biti srećna sama sa sobom. Ako sam ja kriva za sve.
ako sam ja grešna, ako sam ja pogrešna. I zato je to manipulisanje krivicom i zato kaže ona da ta dominacija se ostvaruje time što se žrtva proizvodi i neguje. E sada, nije baš sve do njega ili do nje, jer ima i ženske psihopatije i kažu da je ženska psihopatija suptilnija i opasnija zato što nije onako otvorena. Jer očekuješ, dominacija je jakije pa može da dominira. A žena onda to radi na način koji je teže uhvatiti. Kultura kao u ovim serijama su žene više psihopate nego muškarci i oni to isto prave ravnotežu. E sada, kada psiholog podržava razvod? E, to je ovo što je Jerotić naglasio. Kada ide žrtva empata i psihopata. To imate sada mnogo ovih youtubera koji pričaju o tome, pa onda nije teško doći do nekog saznanja. I ima dosta dobrih psihologa koji o tome lepo i s razumevanjem ovih koji rade psihoterapiju govore. A ovde sam ja izdvojila onu pesmu Čini li se vekovima, Vuk sa ovcom nešto ima. Kako je lepo bila dečja pesma. I sada to iz prirode. Teško je Vuka promeniti. Sećam se, moj otac je imao običaj da mi priča kao kad je pop hteo da krštava, pa onda krstio Vuka,